Сербски конар голандске фирми Веербек існує од 2014 року и уж обегнул матичну фирму у квантитету и квалитету. На 220 гектаров закупене жеми по бачки рочнјеви продукују 7 милиони садници јаблуков, грушков, черешња и други фајти овоца ових садницов. Тих њох мају веле роботи коло винјимања и експорту садницов купцом. Vremenski uslovi su nam dosta naklanjeni. Hvilja nam dost pomaha. Temperatura je idealna, a slunka jest bar zmalo. To nam odvituje, boše korenj već nje suši. Vinji mame kolo 20 tisjači sadnici dnjovo. Mame štiri grupi, ktori robja na daskeljih mestoh, tatov kupno medzi 80 i 90 tisjači sadnici dnjovo. Tu produkuju dvoročni i jednoročni sadnici. Dvoročni, to tak volani knip sadnici, oni rodza i 100 roku po sadzenju i najgledanši su. Predavaju se po klasoh i perša klasa za minimum 7 skore časovima bočnima konarčkami košta 4 evra bez PDV-a. Dosta toga je se radi. Za vekšinu sadnicoh už zname kupca. Interesovanje za njih ogromne. Zo skolo 3,5 do 3,6 milioni dvoročnih sadnicoh predate už 3,4 milioni. Bar zmalo nje predate. Prezadovoljni sme zostim rokom, okreme kad to spatrame u kontekstu pandemiji. Najvekša čast sadnicoh odhodzi do Evropske unije i žemoh buvšovo Sovjetskog sojuzu u odnošenju 40% 40%. 5% ostava u Srbiji, a šitsko druge idze do drugih žemoh.